Ljudsko stopalo je remek delo inženjeringa i umetnosti. Ne znam, svi uglavnom kažu da sam ja njima heroj, ali ja za sebe ne kažem da sam heroj. Ne znam, ja sam jedna obična osoba. Ništa nije nemoguće onda kada je snaga duha jaka, a podrška najbližih neizostavna. Dejana Bačko, heroina naše današnje priče, rođena je 9. decembra 1994. godine, bez gornjih ekstremiteta, ali je to nije sprečilo da hrabro korača kroz život i postane inspiracija mnogima. Ja sam takva osoba da se borim, bez obzira kakve posledice bile u životu. Treba gurati dalje. Ma ja mislim da uopšte tu predrasuda i ne postoje, jer ja Dejanu i uopšte osobe s invaliditetom ne gledam kao takve osobe. Oni stvarno mogu sve. Dejana je eto, jedan primjer gde imaju veliki prag invaliditeta, a sve radi. Tako da pozivam stvarno sve osobe s invaliditetom da se pridruže sportu. Besplatno je sve, mogu svi da se bave tekvandom, a i drugim borilačkim sportovima. I mislim da je to jako dobro i ne samo zbog njih, nego i zbog ostale dece i ostalih članova u klubu, da im pokažu da ništa nije nemoguće i da stvarno sve, da se sve može kad se hoće. Mnogi su je upoznali kao slikarku i uspešnu studentkinju Akademije umetnosti u Novom Sadu. Ali tek dolazi vreme kada će svi za nju znati kao jednu od najuspešnijih reprezentativki u paratekvandovu. Posle samo par meseci treniranja, ja sam imao nemoguću misiju, da kažemo tako, da je naučim i udarcima, a da je naučim i borbom, sparingom. Međutim, Dejana jako brzo uči sve to i posle par meseci imala je prvu borbu, odnosno imali smo prvo državno prvenstvo Srbije u paratekvando, gde je Dejana osvojila prvo mesto i tako ušla u reprezentaciju u paratekvando. Posle toga nas je čekalo evropsko prvenstvo u Poljskoj Varšavi, gde smo uzeli učešće i osvojili smo srebrnu medalju. Znači, Dejana osvojila drugo mesto u Evropi, što je jako veliki uspeh. Pa, kod njega ne sam reći ne mogu i neću. Tako da, i to mi je drago kod njega, zato što se i on bori koliko i ja. I hoće i da me nauči i bodri me u svemu, tako da sam mu zahvalna. Sve ovo Dejana ne bi uspela bez podrške svojih prijatelja, svog brata, a prvenstveno svog trenera Aleksandra, koji Dejanu ne gleda kao osobu sa invaliditetom. Dobro i komunikaciju imamo i razumemo se i pomogne mi kad god mi treba i sve. Znači, razume me. Pa za mene biti heroj znači raditi stvari koje drugi misle da su nemogući i samim tim pomagati drugima da ostvare svoje ciljeve. Dobra dela ne smeju da prođu nezapaženo. Javite se i predstavite svog heroja. Podelite sa nama dobro u ljudima.